Šta radimo? Šta radimo? Evo Dani. Sada ručam. Evo ja. Da smo veliki boys. I evo i Deri sa Danijom. Mi smo gladni. Jes neko gladan. Ja sam veliki boj, kako gledam. Kako gledam. I vučem cucu. Malu lagu vučem. Evo vamo je za sada moj krevetić. Daddy zaspo prije Danija. Daj mi lagu, ispala mi je. Daj mi jagu, ispala je. Je skrada. Skrada. Ovo je mala moja plavuša. Maja. Reci, ja nisam plavuš, ja sam plavi. Maja. No, ljubi mi te rukice, kako su malene, kako su malene. Kako razgleda kad ga svaki put dodiniš on gleda. Tamo neka beba plače. Ok, to je to za sada. Snimat ćemo opet drugi put. Bye Dani, bye Daddy.